Čoveče, where are you, man? Where are you? Pa nije to ništa smešno. A njemu je sve smešno. Ti ne znaš engleski, šta je? Možda malo čudan. Znam, ti se i smeje. Smeje se to makcinski. Kravac je čudan. Kravac je čudan. Ma hvati, ljuke. Ma hvati, ljuke. Ništa si kod ti, brate. Obojica u ruke.